Evo, videli ste, emocije se još nisu stišale. Još sam pod utiskom. Nekako je sve bilo, čini mi se, van svih planova. Trebalo je da se održi revija na tvrđavi. I meni je jako žao što mi se drugi put nije ostvarila želja 2016. i sada, međutim, okolnosti su takve. Eto, sada su tamo radovi, no nebitno. Moralo je brzo da se promeni i znate, zbog ovih mera, da ne zakasnimo, najavljuju se, tako da to sada nije ni bitno. Bilo je mnogo stresno, bilo je mnogo brzo, ali posle ovoga ja mislim da je svima jasno da sve što dolazi odavde iz Pirota, sve što ima oznaku Made in Pirot, je vrhunski. Izvinite na skromnosti, ali tu pre svega mislim na Ćilim Šare, na Ćilim. Ja sam rekla šta sve mislim o tome, koliko treba da sačuvamo naš Ćilim i naše Ćilimarke, jer rekoh, kompjuteri su tu, štampa je tu, sve je to lepo, ko zna za 50 godina šta će se nositi, ali ono što ruka izatka i ono što duša satka, to nema niko drugi osim mi ovde u Pirotu. Pomenuh takođe naš mentalitet i nekako mi se čini, ako kažem da neki možda misle sa strane van Pirota, ne daj Bože da se Piroćanci slože, pa da sačuvaju svoj Ćilim. Evo, čula sam neki podatak skoro da je otprilike najmanje 1000 nekih firmi imaju oznake u Srbiji. Možda to nije tačan podatak, ja mislim da ih ima mnogo više, da imaju neke šare na svom proizvodu kao logo ili oznaku. Kada pogledamo Pirot, to je ono što sam pričala 2016. godine. Dajte ljudi da se udružimo, drugi će nas prevazići. I to se desilo. Meni je jako žao. Ali eto, ja sam još jednom pozvala da se mi Pirotčanci složimo i da sačuvamo naš pirotski Ćilim, da sačuvamo naše pirotske šare, da sačuvamo duh ovoga grada, identitet ovoga grada. Tako da, što se tiče nekih mojih kreacija, ne znam da li ćete se složiti sa mnom, rekao 2016. godine, to je bilo pre 6 godina, eto, bili smo 6 godina mlađi, sad smo 6 godina stariji, možda imamo 6 kilograma viška, ali to nije bitno, ali su nam šare, odnosno kreacije, 60 puta lepše. Posle ove korone, koje je još u toku, nažalost, ne može da se priča o planovima, meni je jako žao što sam osim ove naše tvrđave ispustila, da tako kažem, jednu drugu na Siciliji. Ima poziva, zvali su me i u regionu, u Bosni. Jako mi je žao što, eto, sticajem okolnosti, nigde nisam otišla. Ako mogu da se nadam, ja bih jako volela da uskoro odem na Serbia Fashion Week po drugi put, jer zaista je tamo krenuo moj modni put, zahvaljujući direktorki Serbia Fashion Weeka Svetlani Horvat. Tako da bih ja zaista volela da se tamo pojavim. Takođe bih se zahvalila i ljudima iz Niša, gospođi Maši Bubanj, koja je mene predložila da učestvujem na Torino Fashion Digital, i Sandri Abramović iz organizacije Dress for Success. Znači, to su ljudi koji, eto, tako vas pozovu, znači da cene ono što radite. I ja se nadam da na jedan, tako bih rekla, originalan način, spojem tradicije i modernog, reprezentujem naš grad na najbolji način. I vama hvala na velikoj podršci od prvog dana. Nadam se da ćemo zajedno leteti na šarama pirotskog Ćilima i u buduće.